Zdravo ljudi, dobrodošli u našu prvu epizodu sklapanje skutera. Danas sklapamo pedu T-Maxa, glavni majstor. Od danas radimo servis skutera i popravke. Izbacivat ćemo redovno na YouTube. Što se tiče skutera, radimo sve vrste skutera, kao i jave, kvadove, tomosove, tore. Imamo tu još da snimimo, samo malo kasnije, da kažem, ovo je prvi put. Evo, majster sad će vam se obrati. Majstore, šta vi mislite o ovom našem poduhvatu? Ja? Evo, šta mi tu da mislimo? Mi smo tu da radimo. Da li će da nam uspe ovaj plan sa YouTube i sa velikom zaradom? Briši šuku. Počelo, nema ni majka. Jeste čuli, dragi gledalci. Lajkujte, šerujte, preplatite se na kanal.